Dobrodošli na kanal Bakine Vanglise. Danas vam spremam salatu sa pršutom i breskvama. Još jedna divna letnja salatica. Kombinacija bresaka i pršute. Za početak ćemo da isečemo tost hleb na krutone. Revno sam uključila već na 220 stepeni, da bude vrela. Otprilike za ovu količinu salate treba vam negde oko 3 kriške hleba. Stavljamo hleb u pleh. Zatim ćemo malo da ga polijemo sa maslinovim uljem. Dodat ću malo soli i bibera. I ja volim da dodam još malo ili bosiljka ili origana, šta više volite. Ovoga puta odabrala sam bosiljak. I sad ću malo ove krutone da promešam da bi se zalepili svi ovi začini, odnosno so, biber i bosiljak za parčiće hleba. I stavljam u rernu dok pravim salatu, taman da krutoni budu gotovi. Imam tiganj i uključujem ringlu na neku srednju temperaturu. Trebaju nam 3 nektarine. Sečemo kriške. Stavila sam vrlo malo ulja na tiganj i dodaću kriške breskvi tek malo da se proprže. Naravno, bilo bi bolje da imate grill tiganj, ali ako nemate, i ovaj običan tiganj će da posluži. Breskve stavljam na tiganj, da ih jako malo propražim. Tek malo da puste svojeg soka. Nemojte da prepečete nektarine. Promešajte ih s vremena na vreme, samo malo da dobiju boju sa svih strana. Dok nam se nektarine lagano prže, ja ću u pola glavice zelene salate da iseckam na listiće. Stavljam ih na dno tanjira za posluženje salate. U ovom slučaju lepše će vam biti salata servirana ako je stavite na plitak tanjir. Naravno da možete sve u činiju, ali ovako prosto vizuelno će biti lepše. Ovo je vrlo jednostavna salata, a jako jedna lepa letnja kombinacija. Proverimo breskvice. Evo, polako su već krenule da dobijaju finu boju. Ostavit ćemo 5-6 minuta, neka se krčkaju. A za to vreme stavit ću rukolu preko obične salate. Možete naravno da koristite putericu, možete da koristite onu salatu Lolo Rosa i Lola Bianca, možete da koristite iceberg, prosto što želite. Sada ću da uzmem sir Emmentaler i iseckaću ga na kockice.
I njega ću naravno stavim preko salate. Ovo je stvarno jedna odlična kombinacija, a mislim da će se i vama svidjeti. Breskve su nam gotove, krutoni također. I sada ćemo da stavimo preko ove salatice malo pršutice. Negde oko 100 grama bit će vam sasvim dovoljno za ovu salaticu. Prvo ćemo da stavimo jedan sloj, posle ćemo da dodamo još malo. A pre toga, jedan limun ćemo da iscedimo preko ove salate. Vodite naravno računa da vam ne ostane neka koštica. Sad ću da stavim malo soli i bibera. Zatim ću dodati krutone da imamo lepu krckavost u ovoj salatici. Ja najviše volim kod ovih obrok salata u stvari ove krutone. Svaki zalogaj bude pravo uživanje. Osjetite svežinu zelenog povrća i naravno krckavost hleba. Dodamo na kraju breskve. Breskve izgledaju, pogledajte ovo. Ovo je stvarno izgleda vrhunski, pravi gurmanik. I dodat ćemo još malo pršutice. I naravno malo pešuna kojeg ću da pobacam ovako preko salate. Divna letnja salata sa pršutom i breskvama.